Uvaženi gospodine ministre, dame i gospodo narodni poslanici, pa čovjek ima priliku, dobije nekad podršku od građana u lokalnoj sredini. Odakle, onda te građane ostavi bez vode, onda te građane zaduži u milijardama i eto nekim nesrećnim slučajem završi u Skupštini Srbije u jednom trenutku i soli pamet ljudima koji su zaposlili preko 180.000 ljudi za 5 godina u Srbiji, koji su otvorili preko 90 fabrika predvođeni predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, koji su Srbiju doveli dotle da danas ima suficit u budžetu, ljudima koji su devizni kurs održali stabilnim, ljudima koji su u Srbiju počeli da privlače investicije ne samo sa jedne strane sveta, druge ili treće, nego sa svih strana sveta, ljude koji nisu propastili Železaru i doveli je dotle da 5.000 porodica dođe u nesigurnost, da ne zna šta će sutra deci da za užinu, kako to govori moj prethodnik iz propalog, raspalog, žutog preduzeća. Ljudi koji su učinili ama baš sve i radimo sve i uradit ćemo tek da deca u Srbiji vide perspektivu. I njihovi roditelji danas to vide i zato se opredeljuju da ostaju u ovoj zemlji, da rade u njoj i da stvaraju porodice. Zato i mi kao poslanici podržavamo sve ovo što je danas na dnevnom redu kao predstavnici građana, znamo da je to dobro za ljude i mi smo svaki dan sa tim ljudima. Mi primamo građane, razgovaramo sa ljudima, znamo kako ljudi žive. Znamo da ima i ljudi koji teško žive danas u Srbiji, ali je to posledica jedne propasti sveopšte koje smo prisustvovali od 2000. godine do 2012. godine. Pa smo govorili o kursu evra, pa evo da tim ekspertima nešto malo dam ja doprinos toj raspravi o kursu. Recimo, 2001. godine, kada su formirali svoju prvu vladu, kurs je bio 59,7. Kada su odlazili, 118. Pa ko je ovde lud? I ko je stručan? I ko je nestručan? Govore brojke, govore rezultati. 400.000 porodica, 400.000 ljudi su ostavili bez budućnosti, bez perspektive, zatvorili njihove fabrike, njihova radna mesta. A kome je bilo dobro? Pa bilo je dobro tajkunima, jer je Srbija tad bila tajkunsko-mafijaška država u kojoj se mali ti političari nisu pitali ništa, u kojoj su tajkuni zavrtali uši njima i rekli, majstore, radit ćeš to i to, prodavat ćeš tako i tako. I nikad odgovora građanima, gde su milijardi iz privatizacije? Gde je novac građana Srbije? Gde je sve ono što je prodato u privatizaciji otišao? Otišao u privatne džepove. Pa kako je moguće da neko dođe na vlast u jednim patikama, jednim cipelama, jednom sakovu, a iz toga izlazi u vilama, skupocenim automobilima, a građani Srbije žive sve gore? Kako je to moguće? Eto, rekao da mi objasni, pa evo javlja se čovjek stručan, verovatno sa patikama od preko 1.000 evra. Ali pričamo o užini, pa on ne zna ni koliko košta užina. Priča o kifli od 150 dinara, neka pokaže gde je ta kifla od 150 dinara, gde to postoji. Možda kad se oni ugrade, svi njihovi prijatelji u tu neku kiflu, možda ona izađe 150 dinara. Ali evo, pređite, u Kosovskoj ulici nije više 30. Danas, hvala Bogu, imamo odgovornu vlast, ljude koji su spremni da uvek svoj interes podrede opštem interesu i građani to prepoznaju. Zbog toga i predsednik Srbije Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka imaju rekordnu podršku u Srbiji i ta podrška će biti sve veća jer ćemo imati sve više radnih mesta i sve više fabrika u narednom periodu. Hvala. Hvala kolega Filipoviću.